Pozdrav svima, dobrodošli na Jax Fitness kanal, kanal koji se bavi prehranom, suplementacijom i treningom. I znam ljudi, nije bilo dosta dugo u ovom formatu snimanja, ali šta da se radi. Kao što možete da vidite, nalazimo se u dosta boljem ambijentu nego ranije i mnoge su se neke stvari promijenile od kojih ćemo razgovarati u nekim budućim klipovima. Neko će reći da imitiram Jerry Wortsa sa ovom kuhinjom iza i ovako ja stojim vama i pričam. Mada iskreno, i Baltez i ja otvoreno priznajemo da nas je i Jerry Wortz malo i motivisao da snimamo za YouTube, da radimo ovakve edukativne klipove i generalno što se bavimo ovim na ovom malo većem, tako kažemo, malo većem levelu. Ovaj video će biti posvećen svima nama koji smo totalno poludjeli za kalorijama, makronutrijentima i ostalim džakonijama. Prosto je nevjerovatno, ja ne mogu da vjerujem ljudi dokle smo mi pošli, smo mi totalno prsli, smo mi poludjeli, smo mi skrenuli s uma ili definitivno mi youtuberi do vas ne možemo da dopremo. Možete u komentaru dolje da mi napišete o čemu se radi. I ovaj video je inspirisan Jerry Wortsom, njegovim postom na Instagramu. Naime, da bismo znali o čemu se radi, Jerry Wortz je neko koji ima 205 LBS. Iskreno ne znam, sad na pamet nisam razmišljao o tome jer sam samo upalio kameru i snimio, osjetio sam potrebu da vam snima i to sam i uradio. On ima 205 LBS, lako ćete provjeriti koliko je to u kilogramima, i online kalkulatori. Znači, svi ludilo, u zadnje vrijeme ne mogu da vjerujem, ja sam snimio prije, ne znam, mogu da sjetim kada, video koji se tiče online kalkulatora, ali vama i dalje to izgleda nije jasno. 1900 kalorija jede čovjek, 160 grama samo proteina on jede, 139 grama masti i nešto, pardon, 139 grama ugljenih hidrata i nešto malo masti i 1900 kalorija i čovjek održava tu mišićnu masu i jako lijepo izgleda i jak je i u godinama je, znači da dobro, s godinama treba malo manje kalorija, ali nebitno. Svi ti online kalkulatori koje je on isprobavao su mu rekli skoro 1000-1500 kalorija više. O čemu se ovdje radi? Ja želim ovaj video, svojim videom želim da završim pomamu i ludilo koje se tiče, moja finalna riječ o online kalkulatorima. Spremite se, online kalkulatori su obično đubre. Ljudi, prestanite to da radite, prestanite da gledate te stvari, prestanite da na taj način računate koji je vaš BMR, bla bla bla, trablući, trablana. Zaboravite prosto na te kalkulatore. Ja često vama govorim sljedeću stvar. Ja nisam pobornik vage. Ja sebe ne magam, jako rijetko, iako sam malo dobio emocije, ja priznaćete. Niti svoje klijente. Šta ja radim? Ako je potrebno, ako klijent od mene zahtjeva da imamo neki progresivan rast, onda zabilježavamo stvari ovako. Ja ne računam kalorije po principu. Znači, tebi je BMR ovoliko plus ovoliko plus onoliko. I svi koji vam govore if you fit your macros i to, pošto sam negdje primijetio da par nekih hejtera govore kako je jedin ispravan način if you fit your macros i slične stvari, nemam ja ništa protiv toga. Niti ono što ja govorim samo tačno, kao što u tom komentaru piše, jer hejteri su hejteri, kako god okrenemo. Ali ono što ja vama kroz cijeli svoj kanal i svi mi što pokušavamo da vam kažemo, što pokušavamo kroz godine rada da vam predstavimo, jeste da pretjerujemo. Doživljavamo paralizu analize. Računate i opet vas niđe nema. Niđe vas nema, ljudi. Niđe vas nema. Jeste ikad zapitali zašto? Preračunavate. Sve što radimo, preračunavamo. Prsli smo. Nosimo mobilne telefone, šetamo, tipkamo. Koliko ima kalorija ovo, koliko ima kalorija ono. Idemo, ludilo. Šta treba meni neki online kalkulator, jel da
da meni kaže koliko meni treba kalorija, izblizu će on meni sad da kaže koliko mi treba kalorija, pa ću ja to da podesim. No. Napravio sam malo digresiju, znam. Sad će meni tamo neki online kalkulator od ko zna koga. Hoćete da ja napravim online kalkulator na Jax Fitness Facebook stranici, pa vi online kalkulišite to. Previše je prosto, prekopira se samo skripta i niko nikog ne pita. I vi stvarno mislite da to funkcioniše? Neko će reći meni funkcioniše, tebi se brale potrefilo. Potrefilo ti se. Šta ćemo sa onih 90% koji kukaju? Oni kukaju! Jer da se ugoje treba im 3500 kalorija. Oni se nisu ugojili, oni su se ukrmasili. Što bi rekao kompleksaš. I šta ćemo onda? Ko je onda tu kriv? Onda smo mi krivi jer vam govorimo šta radite. I onda nas krivite. Nemojte to da radite. Jer mi vam ovdje dajemo odlično znanje. Odlično znanje, moram to tako da kažem. Pogledajte Miloša Stojanovića. Pogledajte Saveta Lazića. Pogledajte Balteze. Ako sam nekoga zaboravio, slobodno. Pogledajte momke sa kanala Exe Gym. Svi vam dajemo dobre informacije. Da se vratim na ono što sam htio da kažem. Ako 200 kalorija dnevno, tokom nedelje, ne pomaže da podignete kilažu, ne. Motaj kablove, gasi svjetla, izvagate se. Ponedeljak ujutro, vaga 81.0. Od tog momenta ne morate čak ni kalorije da gledate. Jeli ste 5 jaja, 6 jaja, jeli ste 20 grama ovsenih, 50 grama ovsenih. Ručak, 40 grama riže bio, sad je 50. Večera, lupa. Slabo se iz toga računa kalorije. A neka bude da smo jeli paštu za večeru. 60 grama pašte, sad 80 grama pašte. Zapiši. Evo, mi smo računali kalorije, nećemo da računamo kalorije. 7 dana, svaki dan. Svaki dan jedi to. Pazi što jedeš i svaki dan jedi to. I ponedjeljak. 81.150. O, odlično. Još jedno ponovi takvu nedelju. 81.200. Poveća za 10-15 grama sve. I sve tako vrti u krug. Ovo je ono što vam Jerry Worts govori. Ono što on priča godinama, decenijama i niko neće ga sluša. Zašto ljudi birate da slušate nekoga ko očigledno ne zna o čemu priča? Uvijek to radite. I vama se obraćam. Koji to radite, ne vama koji ne radite. Ja sam jedan od tih. Ja stalno sebe prvo... Zašto nemam previše hejtera na ove teme? Jer ja prvo kažem ja. Ja sam bio kreten i ja sam to radio, a sad vama govori kako da to ne radite. I zato vas molim da se sklonite od tih macro nutrition calorie countera, jer su obično smeće, navode vas na pogrešne tragove, lidove, kako god ćete to da kažete. Sami ste sebi najbolji online kalkulator. Ne zamlaćujte se. Kao društvo idemo... Sve što je više ove moćne tehnike oko nas, telefona, interneta, super brzih, pametnih ključeva, pametnih satova, sve nekako idemo unazad. Sve što je više znanja, više bolesnih ljudi. Sve što je više specifičnog znanja u specifičnim oblastima, sve više idemo unazad i sve se više žalimo. Sve što je više ovakvih videa, koji vam najprostije kažu, vidjeli ste, formula je to, probaj. Koliko će zaista vas probati ovo? To je pitanje. Opet ponavljam, nije mi bilo dugo. Potrudit ću se da u nekom narednom periodu snimam malo više. Radim dosta. Desile se neke mnoge životne stvari u mom životu. I kad malo bolje razmislim, stalno vam to i govorim. I to nije izgovor. Kod svakoga se dešava svašta i svak prolazi kroz život. Jeli? Ali nekako, ja kad mi se dešavaju neke stvari, ne mogu da se pofatam iskreno da budem sa snimanjem. Jedi, snimaj, radi, obrni, okreni. I onda malo sam sporadičan sa snimanjem. Ali kad snimim, to je zaista iz srca i to je zaista zbog toga što želim da vam dam i da vam da jednostavno da vam objasnim kako stoje stvari.
a do nekog narednog videa, stay strong, stay lean.